Zdravo, zdravo, dragi moji, drage moje ljubitelji serije Mane, Teleti Fatalna ljubav i drugih turskih serija. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas će biti najnapetija epizoda ikada možda u seriji Emanet. Kaže Seher, jedino se gubitak poverenja ne može nadoknaditi. Njene reči da je bila spremna i umreti sa njim bez pitanja zašto su zaista istinske bile. Jednostavno, ona je saznala da je on našao neki dosije i da je saznao neke stvari, ali verovatno će sada misliti da je on pokušao da joj podmetne za taj dosije, da bi joj oteo Jusufa i preselit će se opet nazad u svoju sobu, dobro nama svima poznatu. Mnoge stvari koje će da se dogode jednostavno neće biti možda baš najbolje za njih dvoje, jer to je ipak serija i mora biti malo i drame. Seher je konačno shvatila zašto je toliko dugo patila. Osjeća se izdanom od strane jedine osobe koju je voljela i slepo verovala. Kako je mogao, nakon onog kroz što su prošli, da je tretira na ovakav način da osuđuje nju, a da je jednostavno niti sasluša, niti da čuje njenu stranu priče. Mogla sam sa tobom umreti ako si hteo, a tim rečima je zaista navela da plače, da kuka, da joj suza krenu niz lice, ali ni Jaman nije bio ravnodušan. Mislim da će se neko vrijeme držati distance i da će uzeti Jusufa i otići u Nadire na nekoliko dana. Ona želi vrijeme, a njemu treba puno truda da dobije ono što je uništio, jer iako je trenutno povrijeđena, nije prestala da ga voli, ali ni on nju. Oprostit će mu, jer njena ljubav u odnosu na njegovu je drugačija. Njezina je čista, stvarna i nesebična, koja dolazi direktno iz njenog srca. Ona ne voli da bi bila voljena, ne filtrira svoju ljubav. Jednostavno, ona sada verovatno veruje da on nije to se zaslužio. Šta će biti u nastavcima ove epizode? Najverovatnije bit će mnogo drame, mnogo suza i mnogo povuci potegni momenata. Bilo kako bilo, bezuvjetna ljubav će opet naći put jedno prema drugom. Ostaje nam da saznamo šta nas to čeka u nastavcima ove popularne serije. Naravno, uz moj kanal ćemo nasitnete nane da to i protumačimo.